dan ljudi, znači ovo ne bi krenuo raditi, a ovo pripremljam kao uvođenje i malo prilike kao većina znači šta ćemo mi raditi na ovom kanalu? Znači pratit ćemo klipove tehnologije, pokazivat ćemo neke nešto radimo, instaliramo Windows, što je BIOS, tako neke stvari, znači nešto, ali bit će jako sve, znači radit ćemo blogit tako nešto, kako ja povezati dvojica, tako stvari, uglavnom bit će blog, možda prvi tutorial. Znači, sada idemo igrati ajde. Znači, morat ću smanjiti zvuke, trenutno je malo kompjuter pun virusa, pa ću ga očistiti sljedećeg puta. Znači, morat ću se zabaviti i mrtav. Ću vam isto odmah pokazati, ali sad nije bilo, moja gorica je trenutno malo kinja, ima da ću naslediti neke hejte. Stvari za ono napravljeno bit će i on tako upravo koji je na kanalu prati. Trenutno, znači sada prati sam 3 kanala, a tu su srpski kanal,